Dobroveče, gledate Oko, ja sam Dragana Ignjić. Naš večerašnji gost igrao je u 5 od 10 najgledanijih srpskih filmova. Tumači glavnu ulogu u najgledanijem ruskom filmu svih vremena. Za tu zemlju je u velikoj meri vezan njegov poslovni angažman proteklih nekoliko godina. U Beograd je došao na nekoliko dana zbog festa i sad je sasvim jasno da je naš gost Miloš Biković, glumac i producent. Dobroveče, dobrodošli u Oko. Dobroveče, hvala, bolje vas našao. Razgovarat ćemo o ovim filmskim temama, ali svakako i o kulturi nekako u kontekstu ovih najnovijih događanja u Ukrajini. Ja sam u najavi rekla da ste vi došli u Beograd zbog festa i došli ste, odakle tačno, iz Rusije, je li tako? Iz Kaliningrada. U petak, pred otvaranje festa. Kakva je atmosfera bila u vreme kad ste vi krenuli? Sad jeste se čuli proteklih dana sa nekim prijateljima? Kako prate događanje u Ukrajini? Jesam. Pa, neizvesnost, strah i bol je nešto što je prirodna ljudska reakcija na rat, na događanja koja se dešavaju. Međutim, eto, taj sukob traje već dosta dugo i, nažalost, došlo je do eskalacije, ali eto, nadamo se da će ovi dana, da će ovi pregovori koji su počeli, da će dati rezultata, da, zato što to se reflektuje na ceo svet. Da, vi ste se upravo o tome i oglasili i sad to baš i moram da vas pitam, pošto ste napisali na društvenim mrežama, sad ja ću da parafraziram, ali napisali ste nešto da biste voljeli da nema ratova jer krvoproliće ne koristi nikom i da ste vi donekle svesni da ta vaša izjava i taj stav deluje naivno. A jeste, to da želimo, zvuči ko neka misica da je nešto, ono, nisam znao šta da kažem, pa mislim, jeste naivno, ali, ali zar to nije ljudski? Mislim, zar to nije ono što bi zaista svako želeo? Mislim, zar to nije ono što je želja da živimo u harmoniji, slobodi i stvaralaštvu? Mislim, ja sam zato i odabrao put umetnika jer nekako želim da svojim radom i dejstvima zbližavam ljude kroz kulturu i da mi to bude nekako, to je moj kredo. Mislim da je, tako da znam ja da to zvuči naivno, to je stvarno iskreno. A je li vas opterećuje, kad kažete znam da to zvuči naivno, je li vas opterećuje to što u našem društvu gde, ne samo u našem, nego inače nekako kad su zaoštrene emocije, kad ljudi očekuju, već imaju formirano mišljenje o svemu i sad očekuju nekako pogotovo od javnih ličnosti jasan stav. Je li vas to kao umetnika opterećuje sad kad od vas očekuju da se svrstate ili vas pod znacima navoda svrstaju? Pa jeste, to je jedna vrsta, kako da kažem, tiranije prema javnim ličnostima i prema poznatim ličnostima koji moraju, i to odmah moraju da se zauzme. Ne može da razmisli, sačeka i tako dalje, nego odmah mora po svakom pitanju koje je goruće i koje je nametnuto da zauzme stav. Pritom, informacije koje imamo o tome su o bilo kojoj temi, da li je to bila tema, ne znam, zlostavljanja ili tema političke neke izjave ili neke situacije ili neke krize, mi moramo da zauzimamo stavove kao da smo mi, prvo, da smo mi obavešteni dovoljno, kao da smo mi neko ko je tu pozvan da sad, mislim, stvara se takva atmosfera gde čak i ako ne zauzmete stave, recimo ja sam imao, mene su bili u novinama napali, zašto nisam u roku od, ne znam, 48 sati zauzeo stav po pitanju određenog slučaja i to znači da ja prećutno podržavam. Znači, vas, čak i ako ništa ne kažete, vade iz konteksta kulture i umetnosti i stavljaju vas u kontekst tih dnevno-političkih borbi i tih podela koje su nametnute i koje su agresivne i koje su nekako tendenciozne. Nemam nameru da vas smeštam ni u kakav kontekst, ali moram još malo da vas pitam, pošto ste snimali ste i na Krimu i u Odesi, prosto poznajete, boravili ste u Ukrajini, to hoću da kažem i poslom, prosto, kakve su vaše sećanja na taj period, kakve su vaše emocije sad kad govorimo o tom periodu kad ste radili tamo, a i pomenuli smo sukobi traju i duže još od pre tog perioda kad ste vi snimali. Da. Mislim, ne samo otvoreni kao sad, nego i... Da, da, pa jeste. Ja sam nekoliko puta sam bio u Ukrajini i u Rusiji, mnogo puta, i snimao sam tamo svoj prvi film, ruski sam snimao u Ukrajini, baš u Odesi, gde se posle desila tragedija. Pa, za mene ima to... Ja to doživljavam lično, to što se dešava, kao i mnogi moji prijatelji tamo.
ali i mi kao narod imamo u svom iskustvu i u svojim sećanjima ne jedan sukob i znamo koliko je to bolno i teško, pa makar i ako niste vi direktno u opasnosti, ali neko vaš ili neko koga poznajete ili neko koga poznaje, neko koga vi poznajete dovoljno da se to na vas, neko reflektuje. Sad ću da vas nastavim sa malo lakšim temama, pošto rekla sam i u najavi. Rekla sam i u najavi da ste ovde zbog festa i da ste u stvari predsednik žirija glavnog programa festa. I sad koliko je... kako su u stvari... Vi ste pretpostavljam odrasli isto uz fest kao i većina vaših kolega. Da. Je li sad onda ovo neko posebno priznanje budući da predsedavate žiriju? Pa jeste. Jeste. Ja sam kao student gledao tamo, ne znam, 12 Nikite Mihalkova. Ako me sad sećanje ne vara da je to bilo. Znam da sam gledao te filmove koji su bili u sali na Fakultetu dramskih umetnosti, koji su bili prikazivani. Mi smo imali kao studenti mogućnost da gledamo program ili na Indeks, da uđemo u Sava centar i da gledamo. I onda smo se tako na tim projekcijama gurali, pa smo sedeli na stepenicama sa strane i gledali smo taj svet filmova, savremenih filmskih stvaralaca, nadali se da ću ja možda me danas zaigrati u nekom takvom filmu koji će me dovesti da budem jedan od legitimnih učesnika festa, ali eto, hvala Bogu, ove godine imam tu čast da budem u žiriju, a i da jedan moj film bude prikazan, naravno van konkursa, da bude prikazan na festu. Koliko je sad, s druge strane, recimo, prošle za to vreme vašeg odrastanja uz fest, malo ste videli neke druge festivale, koliko je značaj festa danas kad ga uporedite sa nekim drugim festivalima? Pa fest je pre svega odraz i pokazatelj vitalnosti, kulture i umetnosti, da preživi u različitim okolnostima, u različitim vremenima, pod različitim sistemima i režimima. I on je pokazatelj snage jednog naroda, da to je kolektivni čin, to je pokazatelj ne samo filmskih stvaralaca, nego i čitave jedne kulturne sfere i jednog sloja da može da kroz takvu jednu manifestaciju, kroz takav jedan događaj komunicira sa svetom, da privlači slične i, što je važnije, znači, one koji misle slično, osjećaju slično, a misle različito. E, to je ono što je najvažnije. Ta vrsta razmene i dijaloga i učenja, to je upravo to neko iskonsko dobro u čoveku koje, verujem, da nas pokreće, da stvaramo, da radimo i da brišemo granice i da sprečavamo nerazumevanje koje dalje posle prerasta u sukobe. Tako da jako je važno to. Ljudi koji osjećaju isto, a to je ono što sam rekao kao misica, da mir u svetu i bla bla, ali osjećaju to, a misle različito i različito vide to, taj mir. Mislim da je fest jedna od platformi gde se ljudi susreću i gde pokušavaju da daju odgovore na pitanja na koje možda i nema odgovora. To su te kategorije kao što su sloboda, ljubav, smrt, rat, oproštaj. Ali možda je nemoguće na takva pitanja dati neki ultimativni odgovor, ali pokušaj da odgovorite na ta pitanja i da tragate vas čini zapravo čovekom ili nekim ko bi tražio istinu. To sad kad govorimo o tom traganju za univerzalnim ljudskim vrednostima, bar kroz umetnost i na neki način govorite o tome da je fest i naš prozor u svet, a sad malo vidimo kako nas doživljavaju u tom svetu. Vi ste već nekoliko godina vezani za Rusiju i sad, kad kažemo, naš glumac tamo, vi niste samo naš, sad su vas i oni na neki način prisvojili, ako smem tako da kažem. Pa i niste čak, nekako je krenulo sad, više je i naših mlađih glumaca krenulo vašim putem u stvari. Kako nas doživljavaju u Rusiji? Je li ima njima nešto specifično u našoj kulturi? Je li oni vas percipiraju kao umetnike iz ovdašnje kulture ili... Kako kad? Mene je prihvatila sredina i kolegije i profesija i reditelji, producenti i glumci prihvatili su me kao svog od prvog dana. Ja sam se tamo osjećao veoma
kako da kažem, poželjno i udobno. Prihvatila me i publika i prihvatilo me cijelo društvo i nekako sam se zaista osjećao kao kod kuće. A onda sam video eto, da su, zahvaljujući svom radu i talentu i druge moje kolege koje su videle moj primer, pa desilo im se isto. Ako smem da pomenem, nadam se, neće se ljutiti, Milana Radulović, Ivan Bosiljčić. Nekad je to bilo i na moj poziv, ali svakako je to bilo zbog njihovog rada ogromnog i talenta i njihove umetničke vrednosti. Pa i oni sad tamo imaju svoje karijere koje se razvijaju i koji imaju veliki potencijal. Onda znam isto da je i Milan Marić imao tamo istaknutu ulogu. Tako da, da, imamo i postoji i mlađi i drugi koji sada, za koje ćemo tek da čujemo, ali svakako, eto, to je jedno otvoreno tržište, jedno otvoreno društvo koje prihvata talente. Eto, mi smo sad znamo za Srbe, ali ima tamo Jermena, Gruzina, Francuza, Amerikanaca koji žive i rade. A volio bih da čujem još malo, zanima me taj deo vaše priče, pošto nekako vi ste kao mlad glumac ovde već ste imali i određene uloge i reklo bi se karijeru koja obećava. Jel sad to bio i neki izlazak iz zone komfora kad ste otišli u jednu, da tako kažem, tako veliku kulturu, negde gde je trebalo da se navikne, ipak gluma je specifična i zbog jezika, i zbog koliko je trebalo vremena da i da savladate ruski i da počnete i da glumite na ruskom? Da, pa jeste. Je li bilo to straha? Jeste, kako nije. Pa, znate kako, ja sam se bio jednostavno u to. To vam je kao kad treba da skočite u vodu. Strašno je dok ne skočite, ali kad skočite, onda više ne može da bude strašno, onda plivate. Onda morate da... Ja sam skočio u tu vodu koja se zove ruska kinematografija i ruski jezik i bilo mi je zahtevno, mnogo mi je trebalo vremena i koncentracije da savladam i znate kako, ja sam već imao iskustvo kako se ponašati na setu, kako se ponašati sa novinarima, kako se ponašati kada dajete intervjue, kada gostujete i tako dalje, jer sam to negde prošao u Srbiji. Ali onda sam sve to morao da uradim na tuđem jeziku, na jeziku koji mi nije maternji. I onda pomoglo mi je to iskustvo, ali suštinski najteže je bilo to da ja savladam taj jezik tako da mogu dovoljno brzo i dovoljno elokventno i dovoljno duhovito da odgovaram na... u kadru, da postojim u kadru, da radim sa kolegama, da jednostavno mogu da se izrazim. I jedno vreme sam se osjećao kao da treba da, kao balerina u oklopu viteza iz srednjeg veka. Dakle, svaka reč, svaka misao je zahteva više snage. A onda je nastao period nekog napretka, pa sam savladao jezik dovoljno i onda se osjećam slobodno, ali onda odjednom zapnem jer shvatim da sam uplivao u neku rečenicu koju ne umem da završim. Fali mi ta jedna reč i ne mogu da nađem reč koju bi je zamenila. Tako da... Dok mi razgovaramo, da, ali oslobađate se tog oklopa. Oslobađa se ta balerina tog oklopa. Jeste, jeste. Oslobođena balerina, to sam ja. Oslobođena balerina i vidimo i vas balerina sad sve vreme u kadrovima dok razgovaramo. Videli smo čak i neke odlomke iz Sluge. Da. I sad to u stvari kako je najgledaniji, ali tako, ruski film. Jeste. I glavna uloga. Da. Jel to opterećuje? Pa ne. Ili samo prija? Ili je to sad ta potvrda za savo ove kruci godina? Ja sam sa tim filmom definitivno poludeo zato što sam ja odbio učešću u tom filmu i onda su me nagovorili da prihvatim, jer ja sam mislio da taj film nema veliku perspektivu i onda me maltene moj prijatelj zamolio da učestvujem u tom filmu i time mi je učinio jednu od najvećih usluga koju je mogao i kad sam shvatio da je taj film napravio takav rezultat, ja sam onda shvatio da je apsolutno ništa, ne znam, da je moja procena potpuno nema nikakve veze sa onim što će biti, tako da sam u tom smislu prestao sebi da verujem. Naravno, malo preterujem, ali postoji taj faktor. Onda sam našao kod jednog američkog scenariste, koji mislim da se zove William Goldman, koji je rekao, napisao o tome da kaže u ovom poslu niko ništa ne zna. Tako da te pogrešne procene u produkciji su česte i onda me to malo umirilo.
kada se to u stadu mirilo, mi sad sve vrijeme ovdje govorimo o istočnom, da tako kažem, tržištu, o vašem, onome što vi radite u Rusiji. Ali sad da vas ne bi naša publika pogrešno precipirala samo kao neko koji je upućen na istočnu kinematografiju, treba znam, vi ste bili u Beogradu i nedavno na sretenje kad je dolazio Johnny Depp koji je dobio i orden državni, ali ste bili i ranije i u stvari na neki način ste i zaslužni što je on došao u Srbiju i što se radi. Sad govorimo o ovom projektu Pafini. Hoćete li da nam objasnite kakva je vaša uloga tu, kako ste se u stvari zainteresovali sad i za produkcijski moment? Kada je u pitanju animacija i animirani sadržaj, mi imamo saradnju sa jednim italijanskim i hollywoodskim producentom, Andreom Jervolinom, koji je otvorio svoj studio ovde. I mi smo za godinu dana postojanja mi smo uradili 3 sezone tih kratkih animiranih crtanih filmova, gde glavnu ulogu, to jest glas glavnom od tih, da, pozajmio Johnny Depp. Projekat se zove The Puffins. Puffini su te ptičice, jel? I nadamo se da će to uskoro imati svoju premijeru, taj projekat na velikim platformama svetskim. To je bio jedan od razloga njegovog dolaska. On je došao da obeleži godinu dana te saradnje. I moram da kažem da je to... Taj studio je nastao zahvaljujući jednom velikom resursu koju mi imamo, a to je kreativnost i mladi kreativni ljudi. Pa smo mi faktički sa tim studijom sada počeli da tu tehnologiju dovodimo ovamo, jer mi imamo potencijal, imamo taj veliki resurs kreativnosti koji je cenjen kako na istoku, tako i na zapadu. I ta kreativnost, to o čemu se mnogo govori u posljednje vreme, smatram da je važno da se govori, je upravo jedna od vrednosti koja sa sobom vuče čitav sistem drugih vrednosti, i posvećenost, i inspiraciju, i sistematičnost, i metodičnost. Tako da mi je jako drago što su upravo mladi kreativni ljudi ti koji su angažovani u tom studiju. Za sada mi jedan deo posla u proizvodnji te animacije radimo, ali se nadamo da ćemo uskoro celu tu tehnologiju da dovedemo u Srbiju i da će ta cijela tehnologija, mi jednostavno nemamo stručnjaka dovoljno da bismo mogli da izvedemo taj posao, ali nadamo se da ćemo uskoro imati mogućnost da se ceo zaokruži. Tako je, da se ceo proces proizvodnje zaokruži u Srbiji. Ovdje sad govorim sve vreme nekako, volio bih da približim različite segmente onoga što radite našim gledalcima, pa sad moram da pomenem i Južni vetar, drugi deo. Sad kad govorimo o filmu, bio je, to je sad zanimljivo, mislim, serija je, sad da ne govorimo onaj prvi serijal koji je prikazivan na RTS-u i zaista izazvao veliko interesovanje, i taj film, i sad drugi, sad koji je u stvari bio gledan veoma ne samo kod nas preko 700.000 gledalaca u bioskopima, nego je stotine hiljada brojao recimo i u regionu u Hrvatskoj. To je sad zanimljivo, to je jedan od najgledanijih u stvari srpskih filmova u Hrvatskoj. Ne, to je najgledaniji film svih vremena u Hrvatskoj. I Srbije. Ne. I uopšte uzevši. Uopšte je generalno najgledaniji film svih vremena. A kako to objašnjavate? U čemu je sad tajna? Pa objašnjavam time što ta teza da kultura nema granice. Da kultura briše granice. I to ne da je najgledaniji, nego je nekoliko puta gledaniji od drugog najgledanijeg filma. Znači, mi smo... Taj film je pokazao da mi u regionu možemo da imamo zajedničko tržište i da pojedine republike, ovako pojedinačne, kada rade, kada prave film, su uglavnom na teretu države i teško mogu da isplate film, i film je neodrživ sa neke, kako da kažem, ekonomske tačke gledišta, i on zavisi od države. Mada međutim, kada bismo se ujedinili, kada bismo napravili to zajedničko tržište, kada bismo našli modele saradnje, mi bismo mogli da rasteretimo malo budžete države i mogli bismo da pravimo projekte koji bi to opet bili zajednički. Kad ste pomenuli sad i to tržište i ulaganje u film, sad moram da pomenem još jedan vaš angažman. Vi ste u stvari u Privrednoj komori Srbije, u onoj grupaci za kinematografiju, sad ste na čelu te grupacije. I sad govori se o ulaganjima u film koja su značajno uvećena proteklih nekoliko godina. Ali šta je sad za što zadatak? To je bilo zanimljivo. To je samo taj moment obezbeđivanja finansija, raspoređivanja, ili, na primjer, vi rešavate neke možda probleme koji postoje u kinematografiji? Grupacija se ne bavi finansijama u tom smislu uopšte, zato što je grupacija udruženje
profesionalaca. Tu spadaju i producenti, prikazivači, emiteri. A šta vi tačno sad radite, evo konkretno vi? Ja sam se učlanio u grupaciju na poziv Dragana Bjelogrlića i na njegov predlog sam izabran za predsjednika grupacije. Mi vodimo dijalog. Mi smo institucija koja vodi dijalog sa državom. Recimo, po protekli godinu dana smo imali vrlo uspešnu saradnju i mnogo razumevanja od strane Ministarstva kulture, pogotovo u ovim vremenima pandemije, kada je naša branša imala mnoge izazove, pa smo tekuće probleme, tako da kažem, vodimo dijalog oko tekućih problema i trudimo se da nalazimo neka optimalna rešenja. Naprimjer, evo, govorilo se sad proteklih nedelja, meseci o slučaju snimanja filma o Košarama, bio je tu zastoj, jel sad i to spada, na primjer, u vašu nadležnost da rešite to ili ne? Pa, grupacija nije baš institucija koja se uvek meša u sve. Mi reagujemo onda kada nam se neko obrati ili kada član određene sekcije, pošto grupac ima sekcije. Pa onda te kad vam se obrate, onda vi rešavate... Kada se sekcija obrati zvanično, to je svaka sekcija, recimo producenti ili reditelji, oni između sebe se dogovore, onda nam se obrati, onda grupacija istupa kao cijela branša, pošto je većina profesionalaca u grupaciji. Ja sam rekla da ste vi u Beogradu najviše zbog festa, ali niste samo zbog toga, već prvi dan i marta su rezervisani za pozorište i već koliko je to 8 godina, igrate u Beogradskom dramskom pozorištu Ljubu Šampiona u predstavi Kad su cvetale tikve. I menjali su se Ljuba Šampion, stariji se menjao, bio je i Miša Janketić i Lešić, kasnije i ponovno. Hoću da kažem, menjali su se i neki drugi likovi, ali ste vi sve vreme tumačite vašeg junaka. I zašto vam je to važno? Zašto ne odustajete od toga? Koliko vam je pozorište važno? Pa, znate kako, postoje stvari koje glumac radi zbog para. A postoje stvari koje bi glumac platio da radi. To je pozorište. To nema cenu. Taj moment živog kontakta sa publikom, taj moment kada se to dešava samo tada i nikad više, taj moment, kako da kažem, ja to nekako volim malo da poetično zovem ta umiruća umetnost. U smislu da u tom trenutku dok se rađa ta predstava, ona i umire. Jer je više nikad nećete gledati tako. Samo tada u tom trenutku mi nekako tom predstavom merimo vreme. I za mene je to jako dragoceno i ta uloga mi je mnogo dala i nekih, nažalost, kolega više nema, kao što je naš divni kolega Marko Živić, Miša Janketić. Menjaju se glumci, ali eto, predstava još uvek ostaje, taj duh još uvek ostaje i jednostavno, evo, pre dva dana. A menjala je i formu predstava, sad tu moram da vas pitam, pošto je za vreme, pomenuli ste i epidemiju i 2 godine nekako svi radimo u izmenjenim okolnostima koje nisu uobičajene, a predstava je prikazivana i online, bili su i prevodi, jel tako, na engleski, ruski, nemački. Sad ja više se ne sjećam tačnih brojki, ali mislim da je bilo preko 400 gradova u svetu koji su pratili tu online. Koliko sad oni mogu da razumeju Goli otok, problematiku, događanje na Dušanovcu, tu atmosferu koju predstava slika, koliko sad negde u inostranstvu to mogu da shvate? Pa... Šta ste vi saznali? Ste dobili neku povratnu reakciju? Da, znate kako, mogu onoliko koliko mogu da shvate Rome, Juliju i, ne znam, ili, ne znam, kontekst Verone ili, mislim, to je izmišljena priča, jel, Rome i Juliju. Tako da, isto ko što mogu da... Julija Cezara. Znači, to je možda neka, eto, kako da kažem, istorija, potrebno je možda neko predznanje, ali ako je priča dobro napisana, jeste, to je Dragoslav Mihajlović genijalno napisao, onda se ljudi ukače na ljudsku dramu i kroz tu ljudsku dramu oni prepoznaju. Taj kontekst je važan, ali nije presudan. Hoćemo se vratiti na festu. Ko će dobiti glavnu nagradu? Za 40 evra mogu da vam kažem. Pa dobro, to onda nije mnogo, dogovorit ćemo se posle emisije. Malo se šalim sad, 5. marta je vaš film na programu, on nije u takmičarskom delu, tako da. O čemu se radi? To je komedija, je li tako? Hoću, može, je li se tako zove? To je jedna ljubavna priča na duhoviti način.
Zove se Hoću muža, u režiji Sofije Sonje Karpunjene, moje drugarice. Producent je Klim Šipenko, njen suprug, koji je režirao film Sluga, moj prijatelj. Tako da, to je ta ekipa koja je napravila Slugu, sada je napravila još jednu takvu toplu ljudsku priču o ljubavi. I mislim da nam je baš takva priča potrebna da danas u ovom surovom svetu potrebno nam je da malo da sačuvamo srce i da ne izgubimo razum. Tako da, eto, to je jedna takva priča koja je topla i mislim da posle koje će ljudi iz bioskopa da izađu, da makar malo odmore od ove, od realnosti i da se upuste u jedan svet gde govorimo o vrednostima kao što su ljubav i brak. Šta sad imate sledeće? Kakvi su planovi za... Može li uopšte u ovo vreme danas da se planira? Pa... Šta ste planirali pre svih ovih događaja, da kažem, najpre u vezi sa okolnostima u Ukrajini? Šta ste planirali, šta je bilo? Pa ja sam planirao možda da odem na odmor malo. To mi je bilo u planu. Vidjet ću sad šta će da, kako će da se razvija situacija. Ove godine radimo seriju Južni vetar. Snimamo još jednu sezonu. I završavamo film, ja se nadam, film Slobodana Šijana pod radnim nazivom, naslovom Budi Bog s nama. Tu ste i producent, je li tako? Tu sam i producent, da. I to je to za ovu godinu od onoga što znam da će da se desi. Ovo ostalo, vidjet ćemo. Da. I rekla sam i to da ste u Beogradu zbog festa i sad koliko u stvari ostajete, u stvari i kad se vraćate i gde se vraćate? Koliko sad se, znam da ne želite to i da biste više o filmu, ali prosto moram sad i da vas pitam zbog ovih okolnosti. Ja imam utisak da sam se ja sad vratio. Možda pitanje kad idem. Pa dobro, kad idete. Pa ne znam, to sada ne znam. Moguće je da ću sad već u martu za par dana opet otići do Moskve, ali nadam se da će ova situacija da se primiri, pa da će to biti izvesnije. Za sada je ovako, smo u neizvesnosti svi. Može li ruska kultura bez evropskog tržišta i bez zapadnog uopšte? Je li može da bude dovoljna sama sebi s obzirom na okolnosti, na ove razne sankcije koje se uvode u ekonomiji, sportu i tako dalje? Ja mislim da je, s obzirom na to da je čovek, da većina ljudi na svetu želi mir i želi stabilnost i želi procvat i želi stvaralaštvo, većina, ja mislim da je situacija sukoba i neke podele neodrživa. Osim toga, iako je privremeno bude postojala, postoje i druga tržišta velika kao što su Indija i Kina. Tako da ne znam. Ne znam, ali svakako ruska kultura je preživjela i strašnije stvari kao što su revolucija, spaljivanje knjiga onih koji su bili za carsku Rusiju. Preživjela je i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat. Tako da mislim da je kultura je u stvari jedino što preživljava. Sistemi i vođe i ratovi prolaze, a kultura ostaje. Hvala vam na ovom razgovoru, lepo ste to rekli. Ja vam želim najprije da uživate u filmovima na festu, da uživate i u pozorištu i u Beogradu dok ste ovde. I želim vam uspeha u daljem radu. Hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala i vama što ste nas gledali. Prijatno veče, ostanite uz RTS.